Dobro jutro! Dobro jutro, dragi moji ljudi! Dobrodošli u prvu epizodu serijala Dobro jutro sa Jadrankom. Za one koji nisu vidjeli najavu na Instagramu ili na mojoj Facebook stranici, da vam kratko objasnim šta će se dešavati ovih dana, to jest narednih dana i narednih mjeseci na ovom YouTube kanalu. Svakoga radnog dana imat ćete jedan kratak motivacijani video za dobro jutro koji će nositi određenu afirmaciju dana ili ti poruku dana za vašu motivaciju. Trajaće nekoliko minuta, pričat ćemo samo o toj jednoj afirmaciji, kako da je implementirate u život i želim prosto da vam pomognem jer mnogo pričam o tome koliko je bitno da jutro krenemo kako treba i da jutro krenemo raspoloženi sa dobrom energijom, otvoreni ka svetu, tako da evo tu sam da vam pomognem. Svakoga radnog dana, to jest svakoga radnog jutra ću biti ovdje sa vama. Tačno u 7 sati ujutru će biti video na YouTube kanalu. Sve što je potrebno da uradite da biste dobijali obaveštenja svakoga jutra jeste da zapratite moj YouTube kanal. Kliknite na crveno dugme koje kaže pretplati se, subscribe ili zaprati. Naravno, to je potpuno besplatno. I pored njega imate jedno zvonce. Pritisnite zvonce da bi vam dolazilo obaveštenja svakoga jutra kada video bude na kanalu. Današnja afirmacija dana je sljedeća. Danas je savršen dan da počnem da verujem u sebe. Voljela bih da o ovoj rečenici da razmišljate danas, da jednostavno kada malo stanete i razmislite, shvatite da ne postoji boljeg momenta od ovog sada i da ne postoji boljeg dana od ovog dana danas, da krenete da verujete sami u sebe. Ako ste jedni od onih koji često previše razmišljate o vašim odlukama, ako ste jedni od onih koji često sumnjate u svoju intuiciju, u svoj osjećaj, u ono što vam kaže, negdje gdje vam, u ono što vam organizam negdje poručuje, što vam sam organizam i duša vam negdje govori koji je to vaš put, ali onda krenete u razmišljanje i onda krenete u sumnje i onda to odvede negdje potpuno drugo. Ovaj video i ova poruka dana je onako specijalno za vas. Ja sam bila jedna od tih ljudi. Ja sam stalno samu sebe ispitivala, ja sam stalno samu sebe krivila za sve što bi se desilo u toku dana i u toku života, generalno što mi se ne sviđa. Ajde da danas to zajedno menjamo. Ajde da zajedno ovog trenutka kažemo jednostavno dobro jutro svete i da se otvorimo prosto za sve dobro što nam dolazi u ovom danu. Ako dođete na neku prekretnicu danas gdje biste odlučili šta i kako uraditi, prosto ponovite ovu rečenicu da verujete u sebe, da je danas savršen dan da verujete u sebe i dopustite sebi da vam sama duša da odgovore. Ako se desi nešto u toku dana što vam se ne dopada, kažite jednostavno sami sebi da je sve u redu, da je sve za vaše najbolje dobro i da jednostavno verujete u sebe da ćete izaći jači iz te situacije. Volim vas puno, ljubim vas puno, evo, znači 3-3,5 minuta sasvim dovoljno za jutarnju motivaciju. Ne zaboravite da ponovite ovu rečenicu u toku dana, pošaljite ovaj video nekome kome može pomoći, pošaljite ovaj video nekome da mu poželite dobro jutro. Volim vas i ljubim vas i vidimo se i čujemo se sutra. Ono što bih voljela jeste da mi dole u komentarima ostavite kakav vam je bio dan, da li ste negde u mislima naglasili u sebi, ponavljali ovu rečenicu, da li ste možda nekom drugom rekli ovu rečenicu da je danas savršen dan da počnem da verujem u sebe i kako vam je delovala ova jutarnja afirmacija. Volim vas i ljubim vas i vidimo se i gledamo i slušamo sutra ujutru. Ćao!